Uzmi je, ajde. Jaje. Gdje je jaje? Gdje je jaje? Pa uzmi je. Pa uzmi je. Reci joj da ti da, reci Luna daj. Vrati jaje. Vrati jaje, Luna. Ajde. Luna, vrati jaje Mislavu. Uzmi ga sad, uzmi ga sad. Uzmi ga, uzmi ga. Uzmi ga, ajde. Uzmi ga. Tako. Ne daje. Ne daje. Pa uzet će ti ga opet. Šta mali? Šta tata radi? Luna, ne tamo na cestu. Ne, ne, dođi. Što je? Jaje, tata, jaje. Pa uzmi je jaje, što si ga dao? Uzmi je jaje. Što si je dao jaje? Hajde, uzmi ga. Luna! Dobre, dobre. Dobre, pusu da Luna. Vrati mu jaje, Luna.